Zoran Živković, izvolite. Dvostruki aršini su prisutni ovde odavno i vrlo je jako biti junak koji se drzne da govori neistinu samo zato što ima nekoliko puta više vremena za diskusiju nego što to ima neko drugi. I naravno, taj poslovični pokušaj da se neko pravi glup i da ne shvata šta je sam rekao, čak i kad to neko radi vrlo uspešno, nije nešto što je dostojno ovog doma. Naravno da je bila priča o mojoj supruzi, naravno da ja nemam čega tu da se stidim, naravno ponosan, naravno da nema nikakve veze, znači 3 ili 4 godine ona nije radila ni u kakvom državnom organu, naravno da je svoju pravničku karijeru počela tako što je hvatala neke prevarante u izbornim krađama, naravno da je tada pomagala i stranci u kojoj ste vi tada bili, odnosno predsedavajući, naravno da je to kvalifikovalo to pravničko znanje za mnoge poslove koje je uspešno obavljala bez bilo kakve kritike i bez bilo kakvog lošeg odnosa prema njoj, bez obzira što sam ja bio suprug. Znači, čak i to opterećenje što sam ja bio suprug nije bilo dovoljno za to. Prema tome, tu nemam nikakvog razloga da se stidim tog dela svog života i svoje supruge, ali to naravno nije način da se diskutuje u parlamentu. Naravno da postoji čak i član Poslovnika koji to definiše i ne možete tu da me uvredite, ali mislim da je dobro da se klonite takvih stvari, jer onda se desi da ja odgovorim. Pa onda taj odgovor može da bude malo manje sofisticiran nego što inače radim, a to nije dobro za vas.